šta je ovo sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti pizda ti, materina! Šta se kretuš na moj ogradu u tom pederskom modelu? I ode sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jo, Milunka! Sad ću da ti jebem, materina. Milunka! Nemoj, Radovane! Jeli, Milunka! Jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Ajmo sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Gospodine, kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! Joj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice. Ajda turimo i mi u naše žice. To! Stanislav! Milunka! Vataj ga za noge! Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju ogradu? Ima. Jel mogu da pogine kod njega? Mogo je. Nek ide on na robiju. I onako se prvi setio da turi struju ogradu. Hajde, Milunka. Gde si, Radovane? O! Stanislave, otkud ti? A malo da prošetam kroz njivu. A šta to radite? Ništa. A ovo, ja i Milunka poneli ovoga Nika. Pao, znaš, pao. Pao na tvoju žicu od elektriku, je tako? Otkud znaš? Kako, pa vidio sam kad ste ga skidali. Jes. A jes, pa šta sam mislio? Da ga pribaciš ovamo kod mene pa ti spade da je poginuo zbog moje struje. Stanislave, Milunka, čuš ti šta ovaj kaže? Pa šta ti pada na pamet, pobogu, brate? Pada mi na pamet ono što sam čuo da se vi dogovarate. Pa nisi dobro čuo, Stanislave. Pa ne bi ja tebe. Ti bi kad bi mogao, ovoga bi uvalio mrtvoj majici da je živa. O, pa nećemo da se vređemo, Stanislave. Jer nećemo. Onda će ja zove miliciju. Nemoj, Stanislave, brate, ovako se molim. Čekaj, bre, šta ćemo? Pa, šta ćemo, ajde. Dobro, bre, Stanislave, šta hoćeš? Hoću da pomeriš onu lažnu među od dva ara što si mi ukrao. Ono kad si napio onog jametra. Kako lažeš, Stanislave, to su moja dva ara. Tvoja? Moja! Pa ništa. Stani, bre, Stanislave, kuci je navro. Ako mi njega sad bacimo kod tebe, kome će da veruju? Lajka, nema ti da se zavaravam. Oni će te i stres i provede ruke, i provede noge, i provede sve živo i da dokažu da se ga mi nosimo. Da. Majke ti? Slušaj, ja redovno gledam ove policijske emisije na televiziji. I mogu ti reći da napredujemo. Vidno. Radovan. Dobro. Imaš ta dva ara. Ruke ti se osušile. Aj sad govori šta da radim sa njim. Ilija, ko meni garantuje da ti neće me zebeš? Neće mi. A ti? U redu. Ajde, vate ga ti za ramena. Ja ću za noge. A ti staj kaj idi sređuju arčije. Dva ara. Ajde, Milunka, šta si ukočila? Ajde. Eno, idealno. Hvala Bogu, već sam susreo da neće niko da naiđe. Primetio da mu nema cipele. Jebe cipelo, bre, čuvaj život. Ajmo još po jedno. Ja častim. Jer Milunka spremila one artije.
Izvinite, da niste možda videli... Nismo. Kako znate da niste kad niste čuli šta je čovjek pitao? Tako lepo što nismo. A da ti ipak prvo saslušaš čoveka, a? Pa dobro, ajde, ali brzo, nešto smo u poslu. Da niste možda videli jednog starca ovako u ljubičastom modelu, evo ovo mu je cipela. A šta mu vi dođete? Unuci. Koliko vas bre to ima? Šta bre kenjaš maturi, kaži lepo šta te čovjek pita. Polako, polako. Nije on video, ja sam video. I? I? Pa... Zaustavio neki hladnjaču i otišao. Kako vrlo? Pa, ustopirao hladnjaču i odvezao se. Šta je uradio? Baš onako digao prst, a? A digao ili ne digao, on je otišao. I ti si to video svojim očima, to kad ustopira hladnjaču. Brate Kizo, meni se čini da nas ovi seljaci zajebavaju. Lepo ti predlažem da sedneš na ovu gajbu, popiješ jedno ladno pivo. Gledaš lepo kako ću da ih izlemam ko stoku pa da vidiš kako će onda da pevaju. Lemi, brate, veruj mi da bih jako volio da gledam malo nasilja uživo, ali slušaj me, već smo debelo zasreli, mora da palimo, nema, vajde da ih biješ. Molim te, bato, molim te. Polazi, bre! Po jednu vaspitnu, bato. Ajde, bre! Nije lepo to što lažeš. Sramota u tvojim godinama. Nije lepo smejati se tuđoj nesreći. Znaš? Dobi ti. Dobi. Pa i treba, nije u redu da samo ja stradam. A ti si ga slagao, nisam ja. I ti si. Zato sam i dobio. Jes. Hajmo još po jedno. Hajmo.